se dogodila pucnjava, ubijen je Ranko Radošević, zvani Ranko Escobar. Znači, pucnjava se odigrala na benzinskoj pumpi u Rušnju, u kafiću. Ubice su pobegle, zapalili se automobil na Petlovom brdu. Inače, Radošević je dovođen ranije u vezu sa klanom Belivuka i Miljkovića. I jer se navodno jedan od njegovih automobila, dokumenta njegovog automobila su pronađena prilikom hapšenja klana u februaru 2021. Tako da, eto, naša ekipa je na terenu, pa ćemo dalje izveštavati. Uglavnom, on je, inače, je iz Nikšića. To su poslednje informacije, pa ćemo pratiti u našim narednim vestima. Dobro, da. Počeli smo ovom informacijom o likvidaciji koja se danas, jutro, desila. Hvala na tome, a svakako nastavljamo priču, odnosno otvaramo temu koju smo malo časnije. Da, govorimo onome o čemu Kurir danas piše na naslovnoj strani, ali i na 6. i 7. strani u današnjim novinama. Ceca 11 pištolja, tako glasi naslov. Apropo svega onoga što se događalo, evo već tačno će biti 20 godina sledeće sedmice, od kako je ona uhapšena i kako je podneta krivična prijava protiv nje. A ono što smo mi imali prilike da saznamo jeste da se u toj krivičnoj prijavi nalazi oružje, tačnije 11 pištolja. Pa o čemu se radi zapravo, Rajko? To su ekskluzivne informacije do koje smo mi došli. Pa jeste, čovjek dana, to je sledeće nedelje 20 godina od ubistva premijera Đinđića, i Kurir će i danas i narednih dana i kroz portal i štampu i Kurir televiziju izveštavati i podsjećati na te dramatične trenutke u kojoj su u akciji Sablja, u kojoj je usledila posle ubistva premijera, uhapšeno više od 12.000 ljudi. Među njima je bilo i dosta poznatih ličnosti i zvezda naše estrade u to vreme, Svetlana Ceca Režnatović. Mi otkrivamo, znači, mislim, otkrivamo, došli smo do te krivične prijave u kojoj se navodi, znači, svih 11 pištolja i revolvera. Znači, tu imamo 7 pištolja, 3 revolvera, 1 signalni pištolj koji je pronađen u njenoj kući. Također to je bila i neka oprema, ali interesantno je znači da je sad prvi put otkrivamo šta je tačno pronađeno u njenoj kući kod stadiona Crvene zvezde. Da, kada govorimo o tim vezama sa tadašnjim klanom, poznate su te neke bliske prijateljske veze sa komandantom jedinice za specijalne operacije Miloradom Ulemekom Legijom i vođama Zemunaca Dušanom Spasojevićem Šiptarom i Miletom Lukovićem Kumom. Kako su nastale te veze pevačice i pripadnika ovog klana? U našoj javnosti je to curelo, su ti podaci, međutim, tek ovom spektakularnu akciju, rekao bih, Sablja, počele su stvari da se odmotavaju, iako u javnosti je ta Sablja prihvaćena kao nešto što nije dobro. Jedan deo javnosti viče da je to dobro urađeno. Naravno da je to bilo grešaka. Nijedna država nije spremna u ovom momentu, možemo sa sigurnošću utvrditi, na to da šta da radi kada je bude ubijen predsjednik države ili predsjednik vlade. Apsolutno nemate, vi imate plan za vanredne situacije, požare, poplave i tako dalje, ali hajde da vidim ko ima neki plan, kako, znači, podrazume se da to do toga neće doći. Ovo je Srbiju u potpunosti raspametilo, i njene državne organe, i njenu policiju, i organe bezbednosti, i u okviru toga je sprovedena ta čuvena akcija Sablja. To je do tada neviđena bila operacija u kojoj je, kako reče Rajko, malo pre preko 11.000 ljudi bilo pritvoreno. Dakle, nisu oni bili, aj dođi da razgovaramo, pa dobro, razgovaramo, nisu korišćene recimo ni metode obavezno budi kući, nije bilo na nogica, nego su ljudi sedli po podrumima policijskih stanika, čak i ovde u Beogradu, po 3 meseca. Dakle, u okviru tih akcija bilo je obuhvaćeno i pojedine značajnije veze iz estrade koje bi dale neki pečat kompletno. A ovo nije jedina takva relacija. Tako je, koje bi dale pečat tom eventualnim tim vezama. Ja sam uvek, Rajko to zna, govorio, Ceca se uvek u tom svom životu, od kako je sa Arkanom, a ja je znamo mnogo ranije kao devojku i tako dalje, mi smo se skupljali da zapravo delovi pripadnici tog podzemlja koji su meni trebali kao službi državne bezbednosti, se skupljali negde na Voždovcu, zvala se pizzerija Tiffany. Ja se ko saseća da su me dvoje, troje, izašli smo nešto napolje iz te pizzerije i tamo stajale neke dve lepe devojke. Ja pitan ko su to, ko su ove devojke, kaže to je Veličković Svetlana i njena sestra. Dakle, to su neke 88. godine i tako dalje, kada je ona tek bila pevačica, došla u Beograd. Znači, već tada se vidi u kojim sredinama, koje su joj sredine privlačili ili su joj jednostavno oni primorali. Tako da ovo što je tokom akcije Sablja otkriveno, imalo je tu video snimaka i svega toga. Međutim, očito da Ceca je stalno
bila, sad ne govorimo više o današnjici, bila u to vreme na ivici između humanog i kriminalnog. Humanog, to je davala je te humanitarne koncerte, bila majka srpska, ne znam ovo ono, a s druge strane nije joj bilo gadljivo, recimo, da sedi sa ubicama, sa mafijašima, iako ona morala znati ko su i šta su. Jedan deo tih pripadnika, tih klanova koji su sedeli sa njom, to su bili inače ljudi koje je ona upoznala i za vreme Arkana. Neki od njih su bili... Dakle, Cecini odnosi sa njima datiraju iz tog vremena. Datiraju i ranije, ali iz tog vremena datiraju sada selektivno. Znači, samo veliki asovi su se tu okupljali i radost je ona... Rado su sedeli po kafanama ili po kafićima ili tako dalje. I iz toga je sledio jedan znak, signal policiji da tu postoje neke veze. Nije moglo da se ustanovi, naravno, tokom akcije Sablje kakva je to veza bila. Ceca nije ta koja može nešto da naredi, Ceca nije ta koja je mogla nešto da odredi, ali je tokom pretresa njene kuće, tako gore na Dedinju, ustanovljena velika količina oružja i naravno da u takvoj situaciji očekujete da ona kaže da je to oružje koje je nabavljeno putem njenog pokojnog supruga. Arkanovo oružje je, nešto sam dobijala od prijatelja, sad vi postavljate pitanje, a što su tebi mafijaši poklanjali pištolje, zar se ne poklanja cveće, neki prsten ili tako dalje i tako dalje. Iz tih razloga je isledila ovako jedna krivična prijava. Ona je završena, obrađena, Ceca je bila dosta dugo u zatvoru vezano za to sve što je se događalo, ali je interesantno da eto nije ni taj deo estrade ili taj deo našeg društvenog nekog života nije mimoiđen tokom operacije Sablje. Bilo je još tu čuvenih imena koja su prošla kroz sve. Nažalost, prošli su i neki političari koji su pravo iz Sablje posle postavljeni za ambasadore, postavljeni za članove vlade i tako dalje. Na tome govori o svom haosu od pre 20 godina i dobro je da Kurir to malo rehabilituje, da se prisetimo takvih haosa. I pitamo se kakva je zapravo njena stvarna veza bila sa članovima nekadašnjeg zemunskog klana, kakvu je vezu imala, kako je sarađivala, kakav je njihov odnos bio, osim tog prijateljskog. Ono što je ona rekla tužiocu tada je da je Dušan Spasović od nje tražio da mu ona obezbedi alibi posle ubistva premijera Srbije, Zorana Đinđića. Trebalo je da pruži alibi uopšte članovima zemunskog klana koji su znameravali da izvrše zapravo ubistvo, atentat na premijera kod Hale Limes krajem februara 2003. godine. Pa, Ceca je preko Arkana upoznali Legiju, bili su i kumovi. Bili su ime na svadbi, to ona nikada nije ni sporila, ni negirala. Posle Arkanovog ubistva, ona je prema sopstvenom priznanju zapala određene finansijske probleme i onda se preko Legije upoznala sa... Legije je tad već se bio uvezao sa zemunskim klanom, pre svega sa Spasovićem i Lukovićem. Ona je kod njih išla i na rođendan, išla na rođendan kod Spasovićeve čerke, išli su i u Šilerovu i ona je potvrdila da je 2001. i 2002. pozajmila određenu sumu novca jer je bilo finansijskim problemima. Pominjalo se po medijima da je to se radilo oko 100.000 evra. Ona je rekla kasnije da je to i vratila. Na neki način oni su nju vezivali kroz taj novac i druženje i kada je došlo do te, da kažem, završne drame oko ubistva i atentata na premijera, kasnije se saznalo da su oni mnogo ranije nameravali da ga ubiju. Neposredno uoči tog pokušaja atentata kod Hale Limes sa današnje Beogradske arene, ona je kasnije to i priznala, rekla je da su je zvali u vreme dok je Obilić igrao utakmicu, zvao je Spasović da hitno siđe što pre, ona je sišla sa utakmice ispred stadiona, došli su u nekom najobičnijem automobilu, bio je tu vozač još, kako je rekla, neki plavi momak i Spasović je tad rekao da oni računaju na nju, da će se nešto strašno desiti zato što se priprema njihovo hapšenje, da čume, hoće da ih tereti za 50 ubistava, da jednostavno očekuje za njenu pomoć. Naravno, ona je tada pristala, jednostavno nije imala drugog izbora da pristala je. On je predložio da ona praktično bude njihov jatak. U čemu se radi, shvatila je tek posle nekoliko dana kada se zaista u medijima pojavilo da je bio incident na autoputu kroz Beograd i shvatila je da je Đinđić na meti. Naravno,
nije mogla ni da isključi telefon, a i plašila se poziva sa tih brojeva. Tako da je praktično i sva, čitava ta njeni kontakti sa Spasovićem i Lukovićem rezultiralo tim hapšenjem. Znači, jer se u tom momentu bilo vanredno stanje, Spasojević i Luković i Legija su bili državni neprijatelji broj jedan. Znači, odmah od istog dana je poternica izdata, što je opet kontroverzno. Znači, i pitanje i dan danas nije, ne možemo da dobijemo odgovor zašto, ako se sve to znalo, nije mogao da bude sprečeno ubistvo. Uglavnom, ona je u okviru te akcije uhapšena, jer, naravno, pored tog oružja koje je pronađeno, postoja se pitanje kakva je bila njena veza sa zemunskim klanom. Znači, kažem, datirala je ranije preko prijateljskih veza i Arkana. Znamo da je Legija bio njegov vojnik i kumovi prijatelji. Tako da je sve to rezultiralo na kraju njenih hapšenja i boravkom u pritvoru od 4 mjeseca. Da, evo, da se prisjetimo i toga. Dakle, Svetlana Ražnatović i njena sestra Lidija Cokoljić su sredinom 2011. pravosnažno osuđene na godinu, odnosno 6 mjeseci kućnog zatvora i 1,5 milijuna evra novčane kazne. I prema sporazumu, Ražnatovićeva je priznala da je protivpravno prisvajala novac od transfera 10 fudbalera fudbalskog kluba Obilić u inostrane klubove i to posjedovanje 11 pištolja koje smo pomenuli između ostalog. Da li je to bilo dovoljno jako u tom trenutku kao argument? Očigledno jeste, jer je sporazum se desio i na kraju je bilo sve na kućnom pritvoru. Ali šta vi kažete ovim njenim rečima? Kako mnogo buke ni oko čega, na kraju je odgovarala za nešto što je bukvalno, nema ko to ne radi. Mi smo čak imali aferu sa našim Đajićem i ostalima oko tog transfera. To je običajna poslovna politika. Međutim, ono što je činjenica, očito da Ceca nije mogla da izbegne te kontakte sa zemunskim klanom. Nije mogla, ili su oni nju ucenjivali, ili šta se dogodilo. Uglavnom, ta priča nikad neće biti razjašnjena do kraja, jer nekih aktera nema. Ali ono što je interesantno, recimo, primetite, nakon akcije Sablja, mnogi ljudi su nestali, ne fizički, nego i sa scena i sa svega toga. Od tog momenta, recimo, pa sljedećih nekih 10 godina, počinje uspon Svetlane Ražnatović. To je ono što ne možete objasniti. Neko ko je optužen, osumnjičen, bukvalno u smislu da kažem, za veze sa klanom, on bude odstranjen od društva, ne date mu da nastupa ili već pusti tamo u kafanu. Čak i narod nije to mnogo osudio. Jel tako? I dalje imala veliku podršku svoj publici. Pravila je imidž. Pravila je jako veliki imidž oko sebe. To je naučila. A kako se to? Pa kako se pravi? Imate iza sebe, ako imate, recimo, sredstvo javnog informisanja, da govorimo štampu. Pa najobičniju vez koju vi objavite ne mora da bude pozitivna, ali je važno da mene ima. Ja se ko sad sećam rečenice jednog od tih koji je bio u tim zatvorima i toga sve, kad kaže, važno da me ima u javnosti. E tako je i ona pravila taj svoj imidž jedne uspošne žene, majke koja se eto bori svim sredstvima. U stvari, vi vidite, u kasi se nalazilo oružje koje nije bilo prijavljeno. Dakle, svako kome bi to našli u kasi bi odležao već duboko, robio i platio mnogo veće kazne. Ceca je na kraju kažnjen zbog nekih fudbalera i svega toga, ali podsjećam još jednom, znači, taj njen strah, kako ona to kaže ili kako neki njeni simpatizeri kažu, strahota njena, je doprinula da ona se vinula u zvezde i danas zapravo imate jednu evropsku zvezdu, bukvalno u smislu balkansku zvezdu, ali se zaboravlja i brišu se. Evo ovo što sad mi rehabilitujemo, te podatke i to se ne spominje. Znate, spominju se uspeh, čerka će pevati, Ceca gradi kuću na Kipru, ovamo, onamo. Ne spominju se ove takozvane te prljave stvari iz života. Znači, uspela je, ja bih bukvalno rekao, da opere taj deo svoje biografije i samo je, posjećamo se kad je recimo taj mart koji je, u kome se to događalo, ali jednostavno imam utisak da je ona to veoma vešto. Znači, našla je oko sebe novinare, našla je taj drugi krug nekih prijatelja. Izašla je iz prstena mafije i ušla u neki drugi prijatelja, krug prijatelja, muzičara. Koji su očigledno pomogli, pa i ti mediji da se zaboravite. Tako je, to se gušilo. Zašto? Bacaš to u stranu, a pričaš sasvim 10 priče. Veličanstveni koncerti na Ušću. Nikad, recimo, evo, do marta vi ne spominjete, ej, čekaj, čovječe, tamo je bilo i oružja i svega i ko zna čega. Delovi porodice,
Arkanove su pokušavali da rehabilituju to stanje u smislu da nije to baš sve tako čisto imovinsko i tako dalje, ali kao što vidite, ona uspeva da očisti te sve pozicije i naprosto treba joj na tome čestitati, jer veoma je teško u današnje vreme sačuvati taj svoj spoljni svet, a ono što se dole događa, to se evo jednom prisetimo i sutra ćemo već zaboraviti šta je bilo. Da, čak i kad se prisjećamo ovih detalja i to zašto je optuženo, nekako se setimo samo afere oko fudbalskog kluba i tu su glavni... Tu se sve završava, da. Znate, ali vi imate i video snimke čak gde ona sedi sa teroristima, Spasojevićem, kumom i ostalima na večeri, u druženju i tako dalje. Ja ne mogu da verujem, s obzirom na činjenicu, znajući s kim je bila u braku, ja ne mogu da verujem da ona nije znala ko su ti ljudi u pravom smislu reči. Znači, ona je tačno znala da se radi o teroristima, o dilerima droge i svemu tome, ali ona je to sedela sa njima, sedeti sa njima nije greh. Ali vi u tim razgovorima mnogo što šta čujete, ali očito da ona to nije prijavljivala organima bezbednosti. Mnogo što šta čujete, svedočite o nekim situacijama, događajima, ali verovatno i učestvujete, ali eto, neke stvari možda nikada nećemo saznati koje su zapravo dešavale. Pa evo, još malo imamo do kraja razgovora, malo vremena. Pa da li se evo posle 20 godina već od ubistva premijera i od hapšenja Svetlane Ražnatović, da li možemo da kažemo da je od tada do ovog trenutka zadat ozbiljen udarac kriminalu našoj zemlji i kriminalnim organizacijama, ili i dalje neki uspevaju da se provuku ili da zataškaju neke stvari koje su se desile, a o kojima se manje govori ili uopšte ne govori u medijima? Pa to je bila u to vreme jedinstva prilika i zaista je u tom trenutku delovi mafije su bili rastoreni. Međutim, kao što je Božo rekao na početku, pitanje da li je država imala u tom momentu kapaciteta, samim tim i promenom vlasti posle ubistva Đinđića se promenila i klima, upravo i ovo što smo pričali o Ceci, znači da su mnogi ljudi koji su hapšeni u to vreme praktično rehabilitovani, od tih 12.000 ljudi veliki broj naplatio ogromno obeštećenje od države za neosnovano hapšenje, tako da se i klima, kažem, u društvu i politička klima promenila, tako da je Ceca već u toj nekoj sledećoj priči imala i koncerte i dobila je tu na nogicu, znači napravljen je neki sporazum sa njom. Tad u to vreme mislim da je među prvima nosila tu na nogicu, znači nije bila u zatvoru, ali kažem, propuštena je možda ta prilika da se zada i jači udarac, a kažem, sve što je kasnije išlo je u prilog možda i toj nekoj drugoj strani da se rehabilituju i da mnogi stvari odu u zaborav. Mi podsjetimo, nismo na kraju nikad ni saznali ko je nalogodavac i da li ošte je bilo politički pozadine i ko je stajao iza toga. Znači, da li su samo Zemunci se organizovali i ubili tek tako premijera. Tako da, mislim da je bilo možda dobre namere da su mnogi tu, kažem, kriminalci se našli iza rešetaka, ali da je 12.000 ljudi na kraju većina je naplatila sve to što je bila po nekoliko meseci u pritvoru. I evo, posle 20 godina, ja mislim da se jednako svi sećamo svakog trenutka ovih kadrova koje sada gledamo, dana kada je izvršen atentat na tadašnjeg premijera Zorana Đinđića, i evo, posle 20 godina kada se ovo vidite i kada se sećamo i te akcije, u ostalom jedna od najvećih akcija u istoriji srpske policije, akcija Sablja, šta možete da kažete? Naravno da svaki ovakav snimak kada gledate ostavlja mučninu. Međutim, činjenica jeste da je postojala obilje podataka i informacija da će se to dogoditi, a da tome nije se pristupilo kako jeste. A kada se dogodilo to, onda su pojedini, ja to zovem pod navodom lešinari, Rajko zna o čemu govorim, ali evo ja ću reći, tada su pozvani, kada je ubijen premijer Đinđić, valjda posle 5-6 sati, pozvani svi urednici novina u Beogradu i u Srbiji, televizije i ovoga, i rečeno im je, od sada ćete pisati samo ovo što mi kažemo, ti me ispravi ako grešim, nemoj slučajno da se dogodi da neko zove i pita za ovaj slučaj Božu Spasića nešto. Je lažem? Da, pa bilo je interesantno da kažem ta situacija. Ja sam tad bio urednik u kompaniji Borba, u novini Borba, i mi su pozvani zaista uveče. Došao je i Beba Popović i tadašnji ministri. Bili su svi urednici medija. Rečeno je da je proglašeno vanredno stanje. Mi smo već prva izdanja novina poslali u štampu i tada je, kao što bi sada neki važan događaj, propraćen sa raznim analizama, podsjećanim hronologijama. Između ostalog smo zvali Božu i tada smo dobili, da kažem, naređenje da sve to izbriše, da se izbaci
čak i Božo bio pomenut među prvima, da izbacimo sve te komentare i analize i analitičare i zaista u drugom izdanju smo morali da izbacimo i tako je bilo sve vreme vanrednog stanja. Znači, išli smo na te čuvene briefinge o vladu gde smo dobijali direktne informacije o hapšenjima, o samoj akciji Sablja, ali je to ostalo i meni. Sećanje, ja sam to poslije pričao Boži da je Boža i još par tih analitičara policajaca koji su se pominjali tada da su sklonjeni u drugom izdanju i da je država preuzela sve. Mi smo 15 dana pre ubistva Zorana Đinđića. To sad mnogi znaju. Ja sam rekao Zoranu ovo, ja sam rekao Zoranu. Ja sam dao intervju Podgoričkom listu Dan i rekao uhapsite Legiju, napravit će zlo. Da su me tada poslušali, Legija bi sada bio u kući sa svojom decom, a Zoran Đinđić bi se igrao sa svojim unucima. Ali se, nažalost, to nije desilo. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo.